Ne može tako, brate, da mi nemamo, da oni imaju. Kako? Nisu, otče, imaš dvije kafe. A dajte, donesite i nama nešto da pijemo, brate, dragi. Pogledamo samo ništa. A odnijeli njima, kažu, na ostrvo. Dobro, oni su... Šta, oni su pod većom tenzijom od nas? Gde je Miksi? Krvari. Krvari opet. O, još. Da. Ja se pogledam, ej, ja se tu širam, ko? Dobro upada, Miki, imamo od joka, ko beže u pičku, materi. Posle toga je opet išao, baš je puno ide, boga mi nije to zdravo. O, tu je voda, to je voda. Da, čim se tako došao, to. A to sam ja, se ne razumem, ali kontam. Da, da. Da je to moguće zbog to. Produkcijo, možemo mi da dobijemo nešto da pijemo? Flašu vina ili flašu šampanjca? Mikin? Ljubi. Mikin, da li sme da dođe tipa mama ovde ili neko? Pa vidi. Sme, s obzirom šta i kako, možda sprema izađenje, možda ne, ali ne veruje, ne znam. Mislim da ne, zbog informacija, ludila svega. Ma ne prave mame, ne, mama, ona pita za realitet. A, ona sme, ja reko prava idu. Da je prava majka da mi... A ko je tebi mama? Milica. Pa ne znam da li je Milica spremna. Ako je spremna, nek dođe. Do, pa se sad... Bojim se da ako odem još jednom, dam do kuće, da će i mene zatvoriti. Ako vidim, kašću je. Šta je, Miljana? Oni imaju sad vremena da se spremna. Pa i mi je sto. I mi. Pa dobro. Gde su vama večanice? Tu su. Molim. Tu su. Pa neka imaju još malo. Što sada se buku? Imaju još... Ti ćeš za pola sata, dok ti mi ne vuče.